Vesna Barbulović, u PR službi, PR menadžer iz Automoto Saveza Srbije. Dobrodošli. Koleginice, moram da kažem par koleginice. Gospodin Darko Glavaš. Dobar dan svim gledocima. Dali, što kažem, Anje Bulić, ja čovjek koga ne treba posebno predstavljati. To je ono, čuveno. Ali zaista, mislim da svi naši gledalci, mahom oni koji su sa nama, a svi su sa nama, ja mislim već nekoliko godina, znaju o čemu se radi i znaju da sad mogu, sad znate da možete se javite i da pitate i da ukažete na neke probleme koji vas tište, ako ima tako, ili da nekoga i pohvalite, što da ne. Naravno, a i tu smo uvek da odreagujemo na pitanja naših gledalaca. Između ostalog, znači, gledalci su imali dosta pitanja i o saobraćaju, uslovima puta i slično, tako da zbog toga je ideja moja, ja se zahvaljujem nešto, bila da danas sa nama bude Automoto Savez Srbije, koji zajedno sa gradom, ali i sa Republikom Srbijom sprovodi niz akcije i aktivnosti na našim putevima, opet u cilju olakšavanja. Većina naših gledalaca zna koliko i kada im je zatrebala pomoć na putu, a posebno ovako u ovim neuobičajenim vremenskim uslovima kada imamo toplo, hladno, kiša, sneg i slično. Znači, jednostavno, tu smo da pomognemo. Tu smo da pomognemo, vi se javite, kažem još jednom, iskoristite ovu priliku, nekome zvoni neki telefončić, ali Bože moj, to je danas vreme, tako je tehnologija, zazveči, odakle se najmanje nadaš, sve čekam kad će počnu padaju mobilni telefoni da se ogrebem za neki dobar model. A nekada i kad smo u saobraćaju, ja ne znam šta svi ljudi radi i s kim stignu toliko da se ispričaju. A pričaju? A pričaju. Pa zašto? Onda te kompanije imaju toliki prihod. Pa naravno, kada pričate non-stop, smanjite malo, pa će da bude to sve kako treba. A i poveći će se bezbednost višestruko. Imali smo i više akcija kad smo pozivali naše sugrađane da nam se jave ukoliko zateknu nekoga od vozača javnog gradskog prevoza. Da kucka poruke. Da telefonira, da kucka poruke, da se ponaša nebezbedno. Znači, šta je važno? Samo da zapamte u kom se to vozilo desilo, njegov garažni broj i u koje vreme. Kako bismo adekvatno mogli da sankcionišemo, da opomenemo i na kraju krajeva, znači ukoliko je ponovljen prekršaj i adekvatno kaznimo toga koji to radi. Taj apel ponavljamo i dalje. Naravno, ide uvek onaj apel Automoto Saveza, to je kada uđete u vozilo. Ako nemate Bluetooth ili mikrofon, uzdržite se od korišćenja mobilnog telefona u ovakvim situacijama. Mi to koristimo ovde, tu priliku da uvek ja to popujem, ako tako može se kaže, i propovedam. Vidjet ćemo sa kakvim uspehom, dovoljno da se neko samo lecne i da se jedna nesreća izbjegne, da jedno grobno mesto ostane prazno i mi smo napravili posao u tom smislu, tako. Naravno. Onda i svaka takva misija ima... Uzmite i ove olujne vetrove. Izvinjam se. Ja pretpostavljam da od 35.000 saobraćajnih nesreća koje se godišnje u poslednjih nekoliko godina prosečno događaju, a od toga oko 530 ljudi je prošle godine, nažalost, i smrtno stradalo, da je sigurno puno puta se desilo da se nešto od toga dogodilo i zbog razgovora mobilnim telefonom. Sigurno. Pa ima tih spotova drastičnih, kako ih mi lepo zovemo, kad dođe gospodin Okanović, recimo, onda mi tu puštamo. Ne plašimo narod, ali ima jedan mali slogan, drastičan, ali efikasan, kaže, što više krvi u spotovima, to manje krvi na putevima. Da se ljudi malo lecu, da vide kako to izgleda. Da ono kaže nešto, tamo neki se slupali, troje mrtvi, pa ne vidim to detalje. Ajde da vidite kako to izgleda. Šta vide vatrogasci kad stignu da seku metal. Ajde vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, naravno. Zovem iz Beograda, tači sa Novog Beograda. Imam neki, da kažemo, malo veći problem. To je za gospodina sa leve strane, pitanje. Glavoško, pa da. Da, Glavoško, naravno. Evo, nećete verovati, u 21. veku ovde kod nas, u podrumu su se pojavili patovi. Mislim, ja sam baš ih usmećeni, bolje reći. I ne znam koji je to zadužen da to, kako se kaže, deratizacija. Deratizacija, tako je. Ali ovaj naš predsjednik kućnog savjeta, prvo formi kao predsjednik, ali ja sam čuo gospodinu Grubašu da... Glavaš. Glavaš, pardon. Nešto ja samo kažem. Glavaš, pardon. Da je od marta meseca da će sušiti neki pošteni zakon i ustabljeni jedinice. Je to tačno? Možete li samo, evo, jedna molba za vas, da ostavite u režiji telefon, a ja ću vam sada pokušati odgovoriti na problem koji ste vi dali. Jer obaveza Skupština stanara i jeste da se organizovano bave deratizacijom. Postoji i niz akcija koje mi sami, da kažemo, kao grad Beograd sprovodimo na tim zonama koje su ugrožene pojavom pacova.
ja ću da uzmem na sebe da vam se danas do kraja dana javim i da vidimo šta se dešava konkretno sa vašom zgradom, to jest u čemu je problem sa vašom skupštinom stanara, jer i to je opet jedna od akcija na kojoj smo sprovodili dosta puta ovako i skretali pažnju, da naši sugrađani jednostavno uz zgrade koje održavaju, uz sva prava imaju i obaveze. Sve obaveze oni sprovode zajednički, to jest sve obaveze sprovode kao skupština stanara. Ukoliko skupština stanara nije složna, tada se i dešavaju problemi da naši sugrađani ne mogu da ostvare sva svoja prava. Tako da, evo, jednostavno pomoći ćemo našim sugrađanima, konkretno ovde na Novom Beogradu, ali sa svakim modernim gradom, znači to što je sugrađani rekao, 21. vek, pojavio se pacovi, u svakom modernom gradu to verovatno i ne znaju, ali znači u kanalizacijama svake metropole čak ide broj pacova na zapadu i po nekoliko stotina na jednog sugrađanina se dešava. Šta onda verovali ili ne? 15 miliona, znači šta, milijardu i po pacova? Možda i više. Možda i više. Možda i više. Zastrašujući podatak. Zastrašujući podatak. Tako da to nije samo u Beogradu, to nije samo kod nas, nažalost, to je svakodnevica, jer glodari jednostavno idu tamo gde su otpaci i bube, naravno, koje to sve prate. Sve to prate, apsolutno. Ja. To jest, sele se i oni tamo gde ima hrana. Dobro, ja sad predlažem da nam kažete koja je sad to akcija. Znam da ste tokom godine stalno u akcijama, stalno imate neke akcije koje su upravo primerene ili bezbednosti saobraćaja, ili pomoć na putu, ili pomoć svejedno kakva, kada ste vi u pitanju, različite načine možete pomagati ljudima, od tegljenja od pokvarenog automobila do popravke na licu mesta itd. itd. Šta je sad u toku? Trenutno je najaktuelnije u Automoto Savezu to što smo odlučili da svim vozačima, a cilj je da što više vozača, zapravo da svi vozači postanu kao u nekim urbanim zemljama i urbanim sredinama članovi svog Automoto Saveza nacionalnog, a to je kod nas Automoto Savez Srbije, da bi neko postao član Automoto Saveza do 29. februara može da dobije i popust online ako se učlani 20%, a u bilo kojoj od 160 poslovnica širom Srbije 10% popusta. Dakle, odlučili smo da izađemo u susret, gledamo da na što više načina tokom čitave godine i akcijama i drugim akcijama, a ovo je sada akcija koja se odnosi konkretno na popust za učlanjenje u Automoto Savez. To članstvo naravno donosi privilegije. Eto, ajmo sad to je strašno važno. Ja znam, ja sam član, i to je za ono, ne daj Bože što kažu, ako zlu ne trebalo, ima tu ih nekoliko izreka, narod zna to, poznaje, ali tu je jedan mali kartončić, ako mali kartončić, ali snažan. Dovoljno je da unosi sigurnost, da znate da se nalazi u vašem automobilu, novčaniku, članska kartica Automoto Saveza, uz pomoć koje vi stičete pravo da ukoliko imate potrebe za šlepovanjem, pomoć na putu, bilo šta, od svega onoga što stoji u pravilniku članske kartice, kada dobijete člansku karticu, zapravo ono što je najvažnije, ako vam se desi da je potrebno šlepovanje, vi ga nećete platiti, šlepovanje je besplatno. Tu sad imamo, ukoliko je neko član i ima samo običnu karticu, znači standardnu karticu, ili ima super člansku karticu, različiti su uslovi, znači koliko će dobiti tih usluga, ali je važno da znate da će mobilna ekipa koja dežura danonoćno preko telefona 1987 uvek možete doći do bilo koje vrste pomoći, 24 sata dnevno dežuraju, doći, pomoći će vam ili popraviti vozilo na putu, ili ako nije moguće, ako je kvar veći, onda će odšlepati do prvog servisa. Imali smo i slučajeva kada je Automoto Savez dosta koštalo šlepovanje iz inostranstva. Sve je to lepo opisano u pravilniku o članstvu. A mi evo nudimo sada do kraja meseca, do 29. februara. Uvek u februaru imamo takcije. Do 29. Znači to je taj prestupni februar. Tako je, još jedan dan više u odnosu na sve ostale godine. Tako kada će u februaru vjerojatno uvek biti ovakva akcija. Tako da ja pozivam sve vozače da na preko 160 poslovnica ili online iskoriste ovu sada cenu, popust i učlane se, jer zaista ste sigurniji, mnogo ste sigurniji, sa manje briga krećete na put kada znate da imate iza sebe Automoto Savez. I to ne morate da nikada upotrebite,
Ali, ajde, to je nekada 2000 ili 1800 dinara sa popustom, ako se ne varam. Tako je. Da podelimo to sad na 12. Tako je. ili da kažemo nešto drugo. Ajde. Evo, ja vozim malo starije vozilo i desilo mi se pre par godina, nisam tada bio član Automoto saveza i to sam odmah ispravio. Došlo je uslužno šlepovanje, tadašnjih 5000 dinara. To je bilo negde oko 65 do 70 evra u tom momentu. Malo li je. Članarina za 4 godine. Odmah sam se učlanio u Automoto savez, na koju sam u drvo nije trebalo, ali evo samo poučen takvim iskustvom, znači gde jedno šlepanje može da vas košta više nego cijela članarina, a da apsolutno nikakvu pomoć nemate. Pogotovo kad su privatnici još, to je jedna slobodna pogodba, tu nema nekih cenovnika, pa koliko ti da, ako se negde... Kad zapnete na putu, ne pitate šta je, samo da biste se vratili. Tako naša ekipa za pola sata, otprilike, to je prosjek, 40 minuta izlazi na teren. Mi imamo širom Srbije, znači rasprostranjenu mrežu, imamo naše partnere, tako da dovoljno je da se pozove 1987 i naši dispečari će organizovati ili vozilo pomoći ili šlepovanje u zavisnosti šta je potrebno. Kažem, dobro je biti član Automoto saveza iz mnogo razloga i privilegije su velike. Ako se nađete u inostranstvu, u kontinentalnom delu Evrope, to može i mnogo više da vas košta nego u Srbiji. Evo, daću sopstveni primjer. Na Kamagu, ona pumpa posle Buben potoka, ne znam da li još uvijek postoji po tim imenom, sve jedno tamo u tom pravcu, pukle su mi obe gume. Dve gume, ne obe, nego. Od četiri dve. E, to je ona čuvena situacija kad ne daš da plačeš, šta da radiš, da lupaš glavom asfalt, ništa ne pomaže. Nisam bio član ničega. A preko puta je tamo stajao parkirano vozilo i gleda kao da je ugledao plen. Nikada to neću zaboraviti ako me gleda. Ja mašam ovako i kažem šta radimo, kaže sad ću morati da idem okolo, ali pokazujem da će to da košta, jer on sad mora da, ne može da pređe preko da bi me šlepao, nego mora da ide nešto kao okolo pa da dođe do okolo. Da, kada je autoput u pitanju. Ne pitajte koliko, koja misli stotina kevrića sam platio to zadovoljstvo, eto. Neku godinu kasnije nisam odmah i to ću da priznam. Prilikom jednog druženja shvatio sam sve o čemu pričate, odnosno od tog trenutka je to pričao predsednik Automoto saveza Srbije, gospodin Mirko Butulija, i postao sam, porodično smo postali članovi i sad to stoji tu, tu je kartica, u kolima je. I sad moram priznam, ne znam, moram da proverim da li važi ili treba se produži, ali to vam je iz ličnog iskustva. Ajde sad da vi, dobar dan, izvolite. Veliki Alo. Pozdrav, dobar dan, jer se čujemo. Da, izvolite. Jedan veliki pozdrav za vaš i vaše goste. Htjela sam da postavim jedno pitanje. U poslednjih nekoliko meseci sam primetila da su naši autobusi počeli da se sudaraju. Mnogo češće, mnogo više nego ranije, iako su autobusi nekad bili i onako malte nek na dva točka kao što ste vi vozili, sad sam vas slušala. Da li može da se, ali jedino vas mogu da dobijem, zvala sam direkciju za javni prevoz, niko ništa ne zna da kaže, autobusi voze decu, deca ne mogu da se drže, oni nose rančeve od 15 kila i sve to, i to me jako brine. Tako je. Verujte, jako me brine, a to je sada u poslednje vreme daleko češće nego što je bilo ranije. Pitanje je... Da li može neka akcija da se sprovede javno? Jer niko o tome ne priča. Znate? Odakle mi zovete, iz kog graja Beograda? Iz Kumodraža. Iz Kumodraža. Hvala vam puno. Hvala puno. Evo sad ćemo vas isključiti da bi neko drugi mogao da se uključi, ali gospodin Glavaš daje odgovor. Opet, ja sam zbog toga i apelovao. Jer samo dobrom kaznenom politikom i dobrom kontrolom dolazimo do toga. Naš GSP ima odličnu referentsku službu. Referentska služba se prati određene linije, posebno kada neko dojavi da, na primer, vozač ne postupa u skladu sa pozitivnim propisima, ne otvara vrata, koristi telefon i sl. I onda ga referenti presretnu da bi ga zatekli u toku samog činjenja takvog prekršaja. Referenti se nalaze i na najvećim gradskim okretnicama i GSP sam dosta toga radi. Naravno, mi u našem sistemu imamo i privatne prevoznike, znači koji obavljaju linijski prevoz, koji određuju, jeste, i imamo i onaj kombi prevoz, a ja sam primetio da ta kombi vozila koja pripadaju privatnicima baš ne poštuju uvek ni brzinu, kretanje, ni ostale stvari, a opet dosta je toga što vozila javnog gradskog prevoza mogu, to je pre svega korišćenje žutih traka i slično, što ostali ne mogu da koriste, tako da
još jednom, apelujem na sve naše sugrađane, javite se Beokomu, zapišite broj i vozilo, naravno i vreme kada se desio takav prekršaj, a mi ćemo se potruditi da se adekvatno opomenu ili sankcionišu oni koji su takve stvari uradili. Eto, to je nešto što možemo da poručimo našim gledalcima. Nemojte ovo shvatiti kao tužakanje, vi koji ćete da pozovete Beokom. Ovo je nešto što je zaopšte dobro. Dakle, primetite tako nešto zbog te dece koje mogu da daleko bilo nastradaju ili da se povrede. Mi stalno pričamo, morate prijaviti. To je unapređenje usluge komunalnog sistema prema našim građanima, jer i GSP je jedan deo komunalnog sistema na kraju krajeva i direktor je bio ovde zajedno sa nama u programu kada je i rekao, javite se, mi ćemo da ukažite, se postavimo. Ukažite, tako je, bravo. Ukažite nam na probleme, da jer ukoliko nemamo prijavu problema, mi ne znamo da se nešto desilo. Hajde vi sad, dobar dan, odakle vi zovete? Halo, dobar dan, zovem iz Beograda. Zovem sa Karabuma, gospodine Glavaša, pozdravljam. Hvala. I mislim da ćete mi pomoći, jer vidim da ste vi stvarno radan i divan čovjek. Gospodine Glavaš, vi znate da Mirjevski bulevar teče ovaj potok, znate? Da. Znate i da Romi sa leve strane. Sa znate, da, žive. Dobro, sad je nešto dosta manje, proredilo se, ali bi volela i vas, gospodine Nešo, da dođete, da snimite. To je za priču. Evo, vi čistite, pa to je strašno na šta liči deo gde oni žive. Oni skidaju, pošto je popločana taj potok, oni sve one ploče skidaju, te ploče mi stalno vadimo. Vadimo iz potoka. I to je sve u naše dvorišta sa strane. Šta da radimo, jer znate, tu nailazi voda. Da li ima šanse da se taj potok prekrije? Jer znate da je jedan deo gore prekriven tog potoka, a ovaj drugi ne. Čistimo kod Rospiću prije. Nemojte džave tamo čistiti, da vidite ovde koliko je. Ovde treba da se očisti. Plastik, šta se ne bacaju? Gospodine Glavaš, oni drže tu i konje. Ja ne znam da li vi znate. Oni drže konje u sred Karaburve. Pa to je 10 minuta do centra grada, sramota. A to mi da držimo, ja da držim kokošku. Sačuvaj Bože, silnu kaznu bi platila. Molim vas ako može nešto da se uradi, da se dođe, bar da se taj deo očisti. Dolazili su ljudi pre, da vas ne slažem, 3-4 meseca, sam videla jesenas. Dolazili su ljudi, pregledali su taj potok, videli su gore čuda. To je... E, dobro, hvala vam, shvatili smo, hvala puno što nas zvali. Molim vas, izvinite, eto... Ne, pa evo, imali ste šansu da kažete sve što vas muči. Naravno, naša gledateljka jeste u pravu. Ja ću da podsjetim samo da je i gospodin Vesić imao čak dve akcije čišćenja samog Mirjevskog potoka, gde je lično učestvovao u svemu tome. U jednoj akciji učestvovao i gospodin Jovičić. To je urađeno kroz prolećno uređenje grada Beograda, gde smo tri puta čistili ceo taj prostor, takozvani mali Leskovac. Tako da odlično znam šta gospođa kaže i kako. I činjenica jeste da su naše javno vodoprivredno preduzeće Beograd Vode niz aktivnosti baš izvodile od toga. Jedna akcija trajala skoro tri nedelje, gde se video napredak, ali relativno mali napredak, imajući u vidu da sama lokalna zajednica koja tu živi nije se dovoljno potrudila da malo promeni svoje životne navike, a činjenica je da pričamo o osetljivoj grupi, znači romska populacija koju je gledateljka i rekla, tako da ove godine ćemo također nastaviti niz aktivnosti, ali jednostavno to je problem koji sistemski već polako rešavamo, znači tri su lokacije kompletno očišćene i vraćene namene na teritoriji grada Beograda, znači tu pre svega mislim na deo uz Gazelu, gde smo imali jedno naselje sa preko 5000 ljudi koji su tu živali, gde su oni vraćeni nazad u sredine, kompletno integrisani nazad u svoje rodna mesta. Podsjetio bih znači i naselje Belvil, sa jedne i sa druge strane Belvila koje se nalazilo. Tu smo imali nešto više od 2000 ljudi koji su se nalazili. Podsjetio bih na 25. maj Milan Gale Muškatirović, znači u vreme kada je građen ceo onaj teniski kompleks. Tako da radimo i radimo organizovano. Evo, gospodin Vesić je najavio da će se ove godine raditi Čukarička padina i aktivnosti sa osetljivim grupama koje se nalaze na tom delu. Jednostavno,
To je proces koji ne može sam grad da uradi, znači to je proces gdje je potrebna i pomoć Republike i to je proces gdje je potrebna pomoć i međunarodne zajednice, jer dobar deo njih dolazi iz inostranstva. Najavio je i nešto što je fascinantno i meni je strašno drago da se to dogodi, žičaru preko, ali ne onu žičaru preko Ade, nego žičaru od Kalemegdana do Ušća. Jeste. I to je bilo vrlo ekskluzivno i meni je to fascinantno, fantastično, znači gotovo su one gondole porodične, sedneš negde kod Ušća i odeš i spentraš se gore na Kalemegdan preko reke, ja mislim da tu nečega lepšeg ne može da ima i taj pogled na Beograd iz te vizure, to će biti zaista još jedan od mamaca za novi vid saobraćaja. Turiste! A turizam, Beograd treba postane epicentar, je li tako? Beograd jeste već epicentar, ali treba još dodatno da promovišemo sve što ovaj grad ima da ponudi. Automoto Savez Srbije nama svakodnevno šalje izveštaje u vidu lepih videoreportaža, vrlo aktuelnih i zahvaljujući njima naši gledalci i vaši gledalci i korisnici imaju pravo, bravo. Pa nećemo ni danas, pogotovo kad ste vi tu, da pogledamo današnji raport u tom smislu, video raport iz Automoto Saveza Srbije. Predlažem da to sada pogledamo, a dok to vi budete gledali, mi ćemo da tragamo za ovde nekim zatvorenim telefonom mobilnim. Da vidimo da li je Vanja Bulić to nešto zaboravio. Zvoni, zveči, ako čujete, pokušao ja da ga nađem, sada nisam uspeo. Možda ćemo da organizujemo potragu kad krene da zvoni. Ja predlažem da sve kamere okrenemo i da krenemo da mu uđemo u trag, da vidimo i da mu kažemo halo i da vidimo ko smeta. Automoto Savez Srbije, a mi da tražimo. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Upozoravamo vozače na pojačan vetar u košarskom području i na jače bočne udare koji mogu biti opasni ukoliko vožnja nije prilagođena, a brzina smanjena. Najjači su u Južnom Banatu, na području Vršca, Banatskog Karlovca, Novog Sada, Beograda, Požarevca i Velikog Gradišta. Vozite oprezno i čvrsto držite volan na putevima u ovim područjima, a posebno obratite pažnju na mostovima i preko nadvožnjaka, jer na njima vetar dostiže najveću brzinu, a budite oprezni prilikom preticanja i obilaženja vozila. Vidljivost je dobra, magle nema, a slaba kiša povremeno pada jedino na Crnom Vrhu. U ostalim krajevima Srbije saobraća se, zahvaljujući povoljnim vremenskim prilikama i temperaturama koje su iznad proseka, za ovo doba godine odvija nesmetano i bez većih poteškoća. Dobra prohodnost puteva očekuje vozače i u planinskim predelima, a slično je i ka turističkim centrima. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače na započete radove, zbog kojih se na ovim deonicama vozi nešto usporenije i sa aktuelnim izmenama u saobraćaju. U toku rekonstrukcije državnog puta prvog bereda, Raška, administrativni prelaz Jarinje, zbog kojih se saobraćaj povremeno usporeno odvija. A zbog izgradnje južnog kraka, koridora 10, veću opreznost za volanom savjetujemo na delu između Grabovnice i Grdelice. Radova ima i na mostu preko Podvrške reke kod Milutinovca, na putu između Brze Palanke i Kladova. U toku su radovi na izgradnji putne obilaznice, tunela i saobraćajnice oko tvrđave Golubački grad, zbog kojih će u narednom periodu biti izvesnih izmena u saobraćaju. Plansko proširenje rudnika RTB Bor u zoni Kopa Majdanpek i rušenje mosta uzrok su preusmeravanja saobraćaja sa glavnog puta na internu saobraćajnicu Debel Lug Majdanpek. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 96 saobraćajnih nezgoda u kojima je 31 lice teže i lakše povređeno. Poštujte ograničenja u brzini, a posebno u blizini škola, jer je početak drugog polugodišta uzrok većeg prisutstva dece u saobraćaju, što podrazumeva veću pažnju za volanom. A na kraju i podsjećamo vozače da iskoriste pogodnost naše velike februarske akcije i ostvare 10% popusta na članstvo u jedinom nacionalnom udruženju vozača u Srbiji u preko 160 poslovnica širom Srbije. A ukoliko to uradite na našem sajtu ams.org.rs, ostvarit ćete popust od čak 20%. Vozačima želimo srećan put. Našli smo telefon, zahvaljujući gospodinu, a kome drugome, tako da. Krenuli smo svi tamo, on kaže, ne ljudi, ovamo je bio zvuk. Meni, a ne mogu, vidite kako vara ovdje, da? Vara, ali lepi studio. Lepi studio. I nije telefon Vanje Bulića i dao knjivih čovjeka. Mislim da je u žurbi otišao na sajam. E, kad smo kod sajma, Beogradski sajam se upravo, gospodine Glava, sada otvara. Beogradski sajam je upravo otvoren. I pozivamo sve da dođu. Sajam turizma.
Beogradski sajam turizma je jedan od najpoznatijih takvih sajmova u regionu. Ogroman broj izlagača i na kraju krajeva mogućnost da naši sugrađani sebi nađu neku egzotičnu destinaciju ili neku destinaciju za letovanje, zimovanje, jer trebamo da razmišljamo i dugoročno, i da iskoriste popuste koji se trenutno nalaze na sajmu. Naravno, još jednom, evo, skrećemo pažnju, pošto je Automoto Savez je danas sa nama, to obično znači i pojačan saobraćaj u celoj ovoj zoni oko samog Beogradskog sajma, tako da nije loše da još jednom malo i taj saobraćajni deo pokrijemo, evo, i ovde, pošto je to sajam koji posećuje praktično cela Srbija i dobar deo regiona. Možemo broj 10 malo pokrivalicu. To su slimci sa prošlogodišnjeg sajma turizma u Beogradu. I dok budemo malo sada pričali i ćaskali o tome, možemo malo da zagledamo te kadrove. Nisu loši kadrovi. Evo, sad će malo... Ono što je bitno reći da upozorimo vozače koji kreću ka sajmu da je gužva. Jeste. Kiša pada, tako da treba imati u vidu, planirati, možda je bolje krenuti alternativno, ne svojim autom, jer teško će se naći i mesto za parking. Dobro, kada je u pitanju sajam, treba svakako doći, ali trenutno je prilično velika gužva. Ovo su scene, odnosno kadrovi od prošle godine. Naravno, od ove godine ne mogu da, pardon, postoji, jer sad upravo se otvara ovog trenutka. Ali je to sve fascinantno. Preko 1100 izlagača je bilo prošle godine. Pretpostavljam da će ta cifra ove godine biti prevaziđena. Posebno moram da najavim, sutra nam stižu Air Srbija, imam ja ta izveštaj od prošle godine i kad su oni u pitanju, jedan mnogo lep mali kratak film, o tome možda ćemo stići i to da pogledamo. Ali da najavim sutrašnje gostovanje ljudi iz Republike Srpske, iz njihove turističke organizacije, tačno ne znam ko će da dođe i da ne najavim nekoga ko možda neće biti u situaciji da bude tu, ali će biti tu ljudi. I jedno čekam da pričam o tome, jer kad je Republika Srpska u pitanju i njihove destinacije, to je toliko lepo da to zaista neka Božja lepota. I svi stanovnici Republike Srpske su vrlo rado viđeni gosti u gradu Beogradu i u Republici Srbiji. Jednostavno, sve te veze koje nas spajaju, one se iz godine u godinu i intenziviraju. Ono što je važno, manifestacije su u porastu na teritoriji grada Beograda, na teritoriji Srbije i sve više događaja okuplja ljude iz regiona. Na kraju pokazali smo i da je ovogodišnji doček gradske nove godine do sada najduži, doveo najveći broj opet posetilaca. 150.000 ljudi je bilo samo na prostoru ispred Doma Narodne skupštine. Negde oko, sabirali smo, skoro 400.000 ljudi je učestvovalo u manifestaciji Ulica otvorenog srca koja je bila 1. januara. Tako je. Broj turista koji je boravio u Beogradu je 12% veći nego prethodne godine, a prethodne godine opet bio skoro 10% veći nego godinu pre toga, tako da imamo stalni porast broja turista, otvaraju se novi hoteli, otvaraju se nove destinacije. I evo je egzotična destinacija, Jamajka. Divno. Jamajka, da. Jao, što su ove iz Jamajke nekako... A i dosta je promjena u celom regionu, baš oko turističkih destinacija koje su izazvane, opet, ono što nas stalno i brine ovih dana, to je priča o migrantima, priča o seobi naroda, tako da jedan deo destinacija se neće moći koristiti ove godine. A to je opet šansa da Beograd pokupi jedan broj turista, da Srbija pokupi jedan broj turista, a i da naši gosti, to jest i da naši sugrađani vide neke nove destinacije. Ja predlažem našoj režiji da ne kratimo ovaj video snimak, bez obzira što sad u ovom trenutku imamo telefonom Banja Luku, pretpostavljam da je to sad Peđa. Gledat ćemo ove slike Peđa i uključite se, kažite, dobar dan. Samo jedna opaska na prošli sat emisije. Promaknula vam je jedna omaška Vanji i vama. Regent je zadnjih 20 godina bio samo regent, nikada nije imao zvanično krunisanje u kralja, a kralj Petar je bio to. Nisam stigao. A gospodin Glavaš, ne znam da li tijelo vježba, mogao bi malo pripaziti na liniju, ali nešto, kad završi emisija oko 12, pokušajte izmeriti vaš pritisak, ako ima tu kakav aparat. Čiji? E, to je to. Čiji pritisak? Moj?
Moje pitanje je da ćemo... Imam sreće. Ajmo malo da... Peđa, ja ću da merim pritisak, a gospodin Glavaš će da meri težinu. Samo ste našu damu, hvala vam na tome, pravi ste džentlmen, poštedili ste, ko zna šta bi tu mogao čovjek da iznađe, ali kako stojimo sa tim? Idemo na niže. I to je dobro. Čuo sam da ste se učlanili u klub Gooding, ne, Giffing, kako beše. Šalim se, naravno, ajmo da gledamo mi, ovo je malo, zašto smo privatne vode, pustite sad da čovjek drži dijetu ili ne drži dijetu. Gledat ćemo i shvatit ćemo u jednom trenutku. Da je za metu 26 kilograma manje. A što se tiče pritiska, ne znam otkud vam to, šta ste vi to primetili, što ja izgleda nisam? Možda malo crveno lice. Pa to je reflektor, brate. Dobro, nema veze. Gledamo ove kadrove, ovo je sve bilo prošle godine. Najsvežije kadrove ćemo vrlo brzo dobiti kada je ovogodišnji sajam turizma u pitanju. A odmah posle sajma ćemo imati niz druženja, recimo sa gospodinom Popovićem iz Turističke organizacije Beograda, direktora i možda TOS iz Turističke organizacije Srbije. I ne bi bilo loše još jednom i savjet Automoto Saveza, kada se kreće na put svojim vozilom? Šta treba da se radi i kako? Tako je, još uvijek važni zimski uslovi vožnje, zakonski smo obavezni da poštujemo to da pre svega ako se krećemo van grada, u GPK-u i dalje imamo lance, nekoliko puta sam morala svog supruga da nagovaram da vrati lance, jer je hteo da ih izvadi i da ih odnese. Tako isto da podsjetimo da ti lanci do 1. aprila moraju stajati u prtljažniku ukoliko se nalazimo... Moraju, stvarno? Tako je. U Beogradu vas policija neće kazniti, ali ukoliko se nađete van grada, tako je, onda će kazniti. Zimske gume, tema uvek interesantna. Ova zima je bila prilično blaga. I sa obzirom na to da se kaže u zakonu da zimske gume su obavezne, sva četiri zimska pneumatika, isključivo u slučaju, dakle možete biti kažnjeni isključivo u slučaju ako na putu ima snega, leda ili poledice. Dakle, ako na putu nema snega, leda ili poledice, vi budete zaustavljeni, u tom slučaju nećete platiti kaznu, ali mi znamo koliko se u toku 24 sata vreme promeni, dakle u toku noći se zaledi ono što tokom dana nije bio led, tako da svakako smatram da zimske gume su neophodan sastavni deo te obavezne zimske opreme koje zapravo treba poštovati sve saobraćajne propise. Mi smo rekli našim sugrađanima da pređu na letnje pneumatike, nikako, jer evo, dnevne i noćne oscilacije, baš to ste i pomenuli, su velike. Imali smo čestu poledicu, iako je u toku dana bilo plus 10, plus 11 stepeni. Pritom, evo, skrenuo bi pažnju i na ovaj vetar sa udarima orkanske jačine, to je znači preko 100-120 km na čas, koji nekoga sa malo slabijim gumom može samo da odgura sa puta. Imali smo više situacije u toku samo ove noći. Samo sklizna. Samo sklizna sa puta. A dovoljno je umeđu vremenu da je uzeo telefon, da se nije vezao. Meni se sinoć desilo da sam naletila na kontejner koji je bio ispražnjen, što je pohvala. Dakle, čine? Prazan kontejner je jednostavno vetar, ja sam bila u svom vozilu i nisam naletela, pazila sam, nisam brzo vozila, ali je došlo do toga da sam morala da stanem, to se desa u ulici Vojislava Ilića i više tih kontejnera je vetar naneo baš na kolovoz. Imali smo i više drvo izvala, mahom iz privatnih dvorišta, jer to što neko pusti da drvo malo više poraste nego što treba, znači, još jednom apelom naše sugrađane da održavaju i stabla koje su na njihovim površinama, ne samo na javnim površinama. Imali smo tri pada stabala iz privatnih dvorišta i više grana, baš od preterano razgranatih stabala, koje četiri ili pet vozila je oštećeno u samom centru grada. Od drvoizvale nijedno nije bilo u pokretu, sva su bila parkirana. I na neki način trebamo da osiguramo i oluke, trebamo da osiguramo prozore i trebamo da osiguramo sve stvari koje su ostavljene na terasama. Svedoci smo da leti dosta stiropora, kartona, razno raznih novina, sve što su ljudi onako lepo ostavljali, najloni na sve strane. A što je podignuto sa terasa i sada se slobodno nalazi na pešačkim tokovima, na saobraćajnicama. Da, osim što ćemo osigurati i automobil, ja mislim da treba skrenuti pažnju i vozačima da bez obzira na sve to dešava se, znači grane su takve, takve si drveće, dešava se, vetar nanese
kontejner ili nešto drugo, svakako oprez u vožnji, eto što se tiče. Ajmo sad malo pričamo o Automoto Savezu, odnosno u smislu Automoto Saveza osiguranju vozila, to je strašno važno, u principu osiguranja nije samo vozila, tako, ali da pričamo o tome šta sve i mogu da očekuju vaši korisnici, naši gledalci kada je Automoto Savez Srbije u pitanju, koje sve usluge pružate osim vuče, tegljenja i možda pomoći na putu? Dakle, Automoto Savez, osim članskih kartica, osnovne i super članske kartice, takođe se bavi i mnogim drugim aktivnostima i akcijama tokom godine, a osiguranje i obavezno osiguranje, putno osiguranje, kao i sve ostale vrste osiguranja, to već naravno znamo šta sve donosi, koliko je bitno i koliko sigurnosti, koliko na jedan drugi način možemo biti mirni kada osiguramo ili kasko osiguranje, da li je to kasko, da li je od auto odgovornosti. Skupo kasko osiguranje? Znate kako? Generalno? Generalno, vrlo teško pitanje i teško je dati odgovor. To vas pitam kao običan građanin. Nije skupo ako vam se nešto desi, međutim, vi nikad ne znate da li će vam se desiti. Tako osiguranje i funkcioniše. A i zavisi od vrednosti vozila i od starosti vozila. Tako je. Pa nije to svud za svako vozilo isto, je li tako? Naravno, tu postoji velika razlika. Sve detaljno možemo saznati za svoje vozilo i na sajtu AMS osiguranja ili pozivom magičnog broja 1987 24 sata dnevno. Sve informacije o tome u odnosu na to za šta želite osiguranje, možete saznati u Automoto Savezu, ali svakako je savet osigurati se ukoliko je to moguće. Ne daj Bože, nešto da se desi, to svakako onda nije skupo. A ako možete sebi da priuštite, svakako da je dobro. Svakako da jeste dobro, ali u svakom slučaju bolje je imati osiguranje za ne daj Bože u nekom trenutku, ne znate, ne mora čovjek da pogleda, može neko drugi da bude učesnik u svemu tome. Osiguranje je obavezno. Kasko osiguranje nije obavezno, ali je poželjno kod novih vozila ili kod vozila koje su u kreditnom nekom aranžmanu uzeta, a neko dodatno osiguranje stakla, šofer, šajbne i slično, to je poželjno i vrlo korisno. Spominjemo sajam, bit će uskoro i sajam automobila, tako da ćemo tamo za taj sajam spremamo posebne popuste, bit će između ostalog tu reči i osiguranju i o članstvu, ali evo sad da posjetimo još jednom i na ovaj popust koji sada važi do 29. februara, još jednom pozivamo, upozoravamo sve vozače da oprezno voze, još uvek su vremenske prilike promenljive, uslovi su vožnje veoma različiti u različitim delovima Srbije, treba voditi računa, napraviti plan gde krećete na put. Telefon 1987 je na usluzi 24 sata dnevno za bilo kakvu informaciju i, ne daj Bože, za pomoć na putu i za šlepovanje vozila. Eto, još jednom da pozovemo sve vozače. Naše informativne redakcije, stiglo je puno vesti i sada ono što je vrlo aktualno, to je šta se događa u regionu. Idemo na Kosovo i Metohiju, odnosno idemo malo i u Makedoniju da vidimo šta se tamo događa. Skoplje orao, tako se zove ovaj prilog. Spomenik crnog dvoglavog orla postavljen je u čast obeležavanja 15-godišnjice od početka konflikta u Tanuševcima, rekao je lider Demokratske unije za integracije Ali Ahmeti i poručio građanima da treba da budu ponosni na ovaj dan. Grad Skoplje reagovao je povodom postavljanja spomenika objašnjavajući da je nepropisno postavljen bez potrebnih dozvola. Sa druge strane, gradonačelnik opštine Čajir Izet Međiti tvrdi da je sve oko postavljanja spomenika urađeno po zakonu i naglašava da je o tome razgovarao čak i sa gradonačelnikom Skoplja Kocetom Trajanovskim. U Tanuševcima, mesto u blizini Skoplja, 16. februara 2001. godine počeo je oružani sukob napadom uniformisanih Albanaca na pripadnike makedonske policije. Sukob je trajao do 13. avgusta, a završen je potpisivanjem Ohridskog dogovora, kojim su proširena prava Albanaca u Makedoniji. Da, mi ovde ćaskamo, naravno, jednako kao i vi kod kuće, ovde je takva atmosfera.
možda za nijansu opuštenija nego što ste navikli, ali zato su teme žestoko važne, kao što vidite, i tiču se svih nas. Evo danas pričamo, tu ste vi, Vesna, iz Automoto Saveza Srbije, i koristite i tu priliku da se možda javite, da nešto pitate. To smo navikli, potpuno smo otvoreni u tom. Ovo su životna pitanja. I ovoga puta stvarno životna pitanja, zbog toga i gledamo da slučajno nešto ne zaboravimo od svih akcija i aktivnosti, jer uzmimo samo nekoliko akcija koje zajednički rade Grad Beograd i Automoto Savez. Prva akcija koju treba istaći, koju su stvarno pokrenuli Automoto Savez i Parking Servis. Kaciga glavu čuva. Kaciga, tako je, bravo. Preko 1000 već podeljeno do sada. Kaciga. Tako je, tokom prošle godine. Preko 1000 besplatnih kaciga smo podelili. To ste dobro rekli, čekao sam da to čujem. Besplatnih kaciga. Besplatno podelili. Jer nisu jeftine, znate. Pa otidite u radnju, pogledajte koliko to košta. Možda i to jeste na neki način brana da se ljudi snabdaju kacigom koja glavu čuva. To su i za motor i za bicikle. A vi ste delili to potpuno besplatno. Tako je. Koliko ste biciklista videli, evo, koji učestvuju u saobraćaju, da nose kacigu? Vrlo mali procenat. Nijednog. Ja nijednog. Eto, iskreno. Nešto pokušam da se setim. Još kada obuku one trikoje ostalo. To su profesionalci. Profesionalci. Ih viđemo u nizu, oni idu uvek u paru ili dvojica, trojica, voze i oni imaju one specijalne biciklističke. Koliko ste videli dece koje voze rolere da drže kacigu na glavi? Nijedno. To. I šta još nisam vidio? Kako prelaze pešački prelaz? Ko? Ta deca sa biciklima, sa rolerima. Pa ajde budem iskren, ono što sam primetio jeste da nekoliko puta sam primetio i za glavo sam se uhvatio da deca bez glava pretrčavaju ulicu. A zašto? Zato što su naučili da je zeleni čika upaljen i tu ih treba dodatno obučiti. Zeleni čika ne znači da oni mogu bez glava da pređu ulicu, da pretrče ulicu, jer to ništa ne garantuje, jer postoje neke čike kojima to ništa ne znači, koje daju gas i eto užasa. Prema tome, vidio sam i takve prelaske, ali vidio sam i decu koja vrlo uredno pogledaju levo i desno i na pola također kad dođu pogledaju levo i desno. Onda akcija Đaci vas mole usporite pored škole, akcija koju je pokrenuo Parking Servis i Sekretarijat za saobraćaj, uključeno se sada tu i Automoto Savez da dodatno obučimo naše najmlađe. Naši su mališani prvi u Evropi nekoliko puta uzastopno bili u našoj akciji koju 50 godina već traje ta akcija, šta znaš o saobraćaju, oni su najbolji u tome, dakle deca nauče, deca su čak najbolja u Evropi, kada treba da se takmiče u tome, ono što je na nama da im obezbedimo uslove za to, da mogu da budu bezbedni i jedna od tih akcija jeste i kaciga glavu čuva i šta znaš o saobraćaju, tako da... Tu ste uključili i vrhunski, ja se izvinjam što sam vas prekinuo, izvinjam se, hoćete još da kažete? Ne, ja sam... Pa evo da se nadovežemo i da Automoto Savez podržava vrhunski sport, pogotovo kad je automobilizam, motociklizam, stavno mi se meraju. Automoto, bravo, jedno i drugo. Dakle, tu je gospodin Borković, pa tu je mlađi Brkić, pa i stari na neki način. Tako je, svi su opet pod okriljem Automoto Saveza Srbije. Pa Trke na Ušću. Trke na Ušću, ne možemo da realizujemo bez gospodina Zaveša. Nikada. Ajde, ajde. Pre 3 godine smo seli i rekli nešto mora da se promeni, ali auto trka na Ušću mora da se desi. To će značiti sa jedne strane vi da promijenite pravilnik, a grad Beograd pre svega bi istakao šta su uradili Sekretarijat za saobraćaj i javno komunalno preduzeće Beograd put, znači koji su tu stazu napravili ponovo bezbednom. Moramo da se zahvalimo uvek i Ministarstvu unutrašnjih poslova, Upravi saobraćajne policije i Policijskoj upravi za grad Beograd koji su uvek bili tu, ali svi smo zajedno seli i rekli ono nije valjalo, nije bezbedno i kako smo uradili postavku džersi barijera u zahvalnost Putevima Srbije koji su nam ustupili 10 džersi barijera za te potrebe, kako smo postavili kranove pored staze, vatrogasnu spasilačku brigadu. Kad će opet tako? Dodatne... U junu. U junu. Dobro, pitam ja. Tako je. Kad bude lepo. I dobro je govoriti što više i o tom sportu, jer zaista je bitno da deca znaju da je bolje baviti se sportom i brzo voziti nego brzo voziti na kolovozu u saobraćaju. To je Borković pričao i ovde kad je bio, na više navrata kad sam čuo apel njegov. Nećemo pričati šta je on radio, kako je prvi put seo za volan, to nije lepo, neka mi oprosti, znam on sam o čemu ja pričam. Ali naravno, pod kontrolom, zato svi forsiramo i karting, kao prvu neku stepenicu kad klinci preslatki su s onim kacigicama malim, patašonci mali koji sede za pravim bolidima, samo mali. I voze i onaj karting bez mane i straha,
na pravi mogući. Tu su edukovani ono, u startu. Deca brzo uče, na nama je da ih naučimo, da roditelje upozorimo, da se organizujemo i ne samo ovim akcijama i trkama, nego da možda još osmislimo nove akcije. Ja moram da kažem da je u toku i prijavljivanje za jedno takmičenje budući genije, transportni genije, koje je akcija FIE, Svetske federacije automobilske, koja poziva sve mlade na svetu od 18 do 22 godine. To preko našeg sajta može da se uđe na njihovi, da se prijavi i najbolji projekat ide na trku Formulu E u London, koja je trka električnih automobila. E, to je lepo. Ali moramo jednu malu kritiku. Automoto Savez je imao jednu divnu akciju kada smo Neša i ja bili nešto mlađi. A to je bronzana, srebrna i zlatna značka za poznavanje saobraćajnih propisa i za učešće na raznim takmičenjima koje su organizovana u školama. Pa evo, i ovo može da bude uz kritiku, ali jedan mali apel da vratimo sve te aktivnosti, jer to je vodilo i do neke ubrzane dozvole za vožnju A kategorije i za pomoć pri polaganju PSP ispita. A to ste radili. Ako mi svaku kritiku prihvatamo i svakako ćemo imati u vidu i to, smatramo da je sa ovim Šta znaš o saobraćaju zaista Automoto Savez veliki doprinos da obezbednosti saobraćaja, naročito dece, ali svakako i to možda može da se vrati. Razmotrit ćemo naravno u okviru Automoto Saveza. Dragi vozači, odnosno bolje, dragi vozačice, zato što sad više ne možeš muško da vidiš za volanom. Svega mi. Dakle, nekako po načinu vožnje nije bitno kako, kada se prolazi pored njih ili kada one prolaze pored nas, pogledaš ovako, žensko. Onda voziš, opet neko prolazi, pogledaš, žensko. Žensko. I onda pitaš, da li je moguće da je žensko? Da, žensko je. I peti put žensko. To se stalno događa. Šta se događa? Otkud takva ekspanzija ženskih vozača? Ja mislim da ima sasvim... Ne verujem da ima jednako... Ne verujem da je jednako još uvek da je izjednačen broj. Molim, sad ću vam reći na ulici... Ne. A zašto ne bi bio? Pa ne kažem ništa, nego sad je 70% prema 30 čovjek koji je instruktor, slučajno smo se sreli na ulici tamo snimajući ono čuveno premotavanje, koji danas snimamo kod Moskve, ako hoćete dođite. Dakle, i kaže, Nešo, šta se čudiš, 70% u posljednjih dve godine su polaznici moje, polaznice, pardon, a 30% samo muškarci. A da li znate da se smanjuje broj saobraćajnih nesreća? Ne znam. Pa kao tu žena. Pa ne znam, evo. A što mi smo, čupamo kosu i kopatak, dačno smo nervozni, kad vidimo kako oni to voze. Šalim se. E, Pančevo, kad smo kod Pančevke, neću. Rajsvršnost dosta je bilo za... Volim ženske vozačice, to je pravo nazvam, jel? Vozačice volim. Veliki broj turista, veliki broj turista, to jest koji su došli i vozili u glavni grad, je i dalje prisutan u Beogradu. Ono što možemo mi ovako zajednički da kažemo, to je usmerivač, to jest pokazivač pravca ili žmigavac, se ne troši ukoliko ga uključimo blagovremeno. Ima oni koji skrenu pa daj mi ga, stagao to, eto, dao sam. Tako da, jednostavno, moramo pre svega odgovorno da se ponašamo u saobraćaju i moramo drugim vozačima da damo do znanja šta želimo da uradimo. Pesan Bakulović, PR menadžer, sad mi govara ovako, ovo kad ti pokaže ovako, s ovim pogledom ovako nuši, to znači Nenade, kat! Hvala vam na poseti, hvala na priči, pozdravite sve tamo u Automoto Savezu Srbije, poželite im puno dobrih uspeha, dobrih akcija. Apel, nabavite člansku karticu Automoto Saveza Srbije, da budete bezbedni, da imate prijatelje pored sebe. I javite se uvijek Beokomu. Uvijek se javite Beokomu, javite se uvijek i našoj ili BN televiziji, svejedno. Bili ste na pravom mjestu. Prijatno.